Svi su mislili da je dobar momak i da je Takijeva ćerka konačno sazrela, ali sada su došle nove informacije i ništa nije isto kao pre. Svoje mišljenje podelio Ivan Marinković tokom podele budžeta. Ivan Marinković je postao novi vođa u eliti, njegova sigurnost i dominacija videla se već na podele budžeta. Tokom ove dnevne misije iznenada je došlo do novih raskrinkavanja. Ivan je tom prilikom tvrdio da je Stanislav prevario Maju. Marinkovićevoj nije bilo lako dok je ovo slušala. Inače, oboje su dobili mali budžet. Maja srednji budžet, opet si radila istu stvar, iako se uvek nadam da ćeš promeniti svoje ponašanje da si konačno sazrela. Mislim da se to nije desilo ni ove sezone. Ovo je test za tebe i dalje si negde na prekretnici da izvučeš nešto bolje. Ne misliš na sebe. Ja tebe gotivim, ne mogu da ti zamerim neke stvari, rekao Ivan. Stanislavu, mali budžet, mislim da si prevario Maju. Navijao sam za vašu vezu. Gledao sam te kao osobu, promenio sam mišljenje ovih dana. Mislim da ne možeš da je gledaš očima i da ne znaš kako da se izvučeš iz cele situacije. Imam utisak da održavaš ovu vezu tek tako. Ovo mišljenje nisam imao pre 3-4 dana. Žao mi je Maje i znam da može da se iskoleba, ali mislim da će izvući deblji kraj. Mislim da još uvijek imaš neko osjećanje prema Mioni i mislim da je razlog tvog ulaska pokuša da je vratiš. Mislim da bi Maju ostavio na cedilu, rekao je Ivan.